Matija Ilić, Emilija Nikolić i Petar Rančić smer u oblasti informacionih tehnologija odabrali su jer smatraju da su zanimanja iz te oblasti poslovi budućnosti. Oni planiraju da nastave školovanje u toj oblasti. Moj motiv jeste da bih se što više informisao i moj tata se također bavi kompjuterima, to mi isto motivisalo i htio bih nekada možda da napravim neku igricu ili da se služim programiranjem i tako. Ovi smer sam upisala zato što je ovo naša budućnost i zato što ćemo mi u manjim grupama još veoma bolje da učimo. Za ovaj smer sam se odlučio zato što smatram da je računarstvo i informatika budućnost. Saradnja gimnazije sa kompanijama iz IT sektora počela je u septembru prošle godine uz podršku Ministarstva prosvete. Ovo je dobar način da učenici dobiju saznanja o izazovima i iskustvima u oblasti informacionih tehnologija. Ja sam izabrao nešto što sam mislio da je meni bilo bitno ranije, a to je da više znam ko je jedan IT-ovac, ko je jedan programer, šta on radi, koji su njegovi izazovi i malo svoje iskustvo da prenesem. U nekim situacijama je čak bitnija praksa nego teorija. Iskustvo jako puno pomaže u ovoj oblasti. Specijalizovana odeljenja omogućavaju učenicima da steknu znanja u oblasti informacionih tehnologija uz gimnazijsko obrazovanje. Smer za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku ove školske godine upisala je prva generacija đaka, između ostalih i u Pirotskoj gimnaziji.